Popodne je bilo 19 testiranih, 6 pozitivnih, od tih šestero, troje je hospitalizovano i troje je otpušteno kući u izolaciju, dakle u dobrom stanu. Dakle, sa ovih 6, ukupno 89, od čega 48 hospitalizovanih, u ovom trenutku mi imamo 6 na respiratorima, s tim što je rasprava da li 5 ili 6, pošto je jedna osoba koja je na respiratoru u kliničkom centru Niš, osoba koja je već nekoliko dana na respiratoru zbog sezonskog gripa, a naknadno je testom utvrđeno da ima i koronavirus, tako da ne možemo reći da je na respiratorima zbog komplikacija prouzrokovan koronavirusom. Ali sve u svemu imamo 6 trenutno ljudi na respiratorima. Ja sam danas u 15 časova popodne sazvala krizni štab koji imamo svakoga dana. Profesor će možda nešto više o tome reći, svakako je stručniji i pozvaniji. Ono što ja mogu da kažem laički, svi sada naši stručnjaci, epidemiolozi, infektolozi se slažu u tome da je praktično od juče kod nas počeo taj trend ubrzavanja i da su naredni dani izuzetno, izuzetno važni, zbog čega mi je drago da smo uveli te dodatne oštrije mere da bi sačuvali najugroženiju grupu, a to su naši penzioneri, stari sugrađani, dakle svi iznad 65-70 godina. Dakle, dani pred nama će biti zaista izuzetno, izuzetno važni. Danas smo mi u 13. danu, sutra je tačno završetak 2 nedelje, ulazimo onda polako i u 3. nedelju, tako da se borba ne samo nastavlja, nego mislim da i mi takođe ovde u vladi, predsednik Republike, ceo naš tim se pripremamo još adekvatnije i još bolje za dane pred nama.